A makar ne radio nigde, kad iziđe napolje, makar bio beskućnik. Samo pita. Cijelu emisiju ja sam njoj čutala. Cijelu emisiju ona je mene prozivala pri sred emisije, alo, što sam ja sebi dozvolila. I čutala, ništa joj nisam rekla. Ima što repsus ja. Eto ga, levo tamo. Skroz levo, eto. Hvala. Ja ništa, nisam se okrenuo ka njoj. Da. Čekaj, sam.